Trudimo se da radimo saobraćene trake, naravno trotoarske površine, proširenje javne rasvete i u tom smislu i radimo ono što je po meni jako značajan posao koji trenutno polako privodimo kraju, finansijski ne tako veliki skup objekat jeste uređenje trotoarskih površina od Ljubavnog mosta do gimnazije. Kažem, finansijski ne tako skup posao, ali u smislu povećanja bezbednosti pešaka, jedan od, po meni, možda i najozbiljnijih i najznačajnijih poslova ove godine koje direkcija izvodi preko lokalne uprave, iz razloga što na tim trotoarskim površinama svakodnevno prođe, ja mislim, možda i više od polovine dece koje idu u školama, da li u ekonomsku, tehničku ili ovamo 8. septembar pedagoška gimnazija i tako dalje. Ogromna frekvencija, mi smo sada uradili jedan modern trotoarsku površinu gde imamo potpuno nove ivičnjake, nove behatonske površine i kada dođe vreme, to će biti u oktobru, zasadit ćemo potpuno nov drvored sa jedne i druge strane i dobit ćemo zaista modernu saobraćajnicu kod koje smo prošle godine, sećate se, postavili potpuno novu javnu rasvetu. S obzirom na konfiguraciju, ulica Kapetana Karanovića je narušena, da tako kažem, pogotovo kada padnu kiše, onda se sliva i pesak i vode i tako dalje. Vi ste krenuli da i tu radite? Tako je. Razlog jeste upravo zahtev meštana i naša neka vizija, jer to je ulica koja je praktično veza grada sa tri naselja. Šađine, Vodenice, Provalija, Radindo, ogroman broj ljudi prođe danas tom ulicom, a sami ste videli da je veoma neuređena i mi smo krenuli sa realizacijom tog posla. Naravno, opet u smislu izrade parkirališta podužnog sa jedne i druge strane ulice i jedan ozbiljan i širok trotoar, tako da će ulica zaista postati bezbedna za sve učesnike u saobraćaju i naravno to je nama i ideja, povećati bezbednost u saobraćaju, povećati prohodnost, broj vozila koji može da prođe danas kroz neku ulicu, jer svedoci ste i toga da u jutarnjim satima ili u vremenu kada se ljudi vraćaju s posla